Nicky Mouse Gimbal. Decka. Šta je? Sad si sa njim? Ajde. Češ da pucaš u druga iz odelenja? Pa ajde, ubi me! A moje je tako teatralno, brate. Pa onda spusti pištolj. Spusti ti. Ti, prvi. Hoćemo na 1, 2, 3. Hoćemo na 3 ili na 3 sad? Sad. A. 1, 2, 3. Jao, Gojko, glup si, ceo život si glup. Najebat ćeš. I ti ćeš najebati. Najebat će te. Ma nema problema, ko će sad o tome da razmišlja. Ajmo.